pljugu kojom sebi nanosi bol. Sad su oni meni stavili, jel? Gde ću ja to da ugasim da se ne bih ispekao i ne znam šta. I kao u strašnom zanosu u jednom trenutku sam samo osetio kako to stvarno gori na moje koži. I to paljenje je bilo ne samo dobro odglumljeno, to je bilo autentično. Sofija! Zbogom. Glupane. Evo ga, Božo. Božo, stiže. Baca reket. Pratimo ga i... Op! Stop! Stop! Lik je Božidar, to je jedan od momaka. Vezuje se odmah posle Andrije, znači to su kao neki ozbiljniji kandidati. Suknjica je malo prekratka, zar ne mislite? Mislite? Za kratko vreme treba da se odigra dve različite potpuno varijante, baš je malo Dr. Jekyll i Mr. Hyde. Prvo ćemo malo da vrištimo, a onda će se otvoriti novi horizonti, znači otvoriti novi horizont, se istreže šaku. A onda ćete se otvoriti novi horizonti. I onda odavde... Srđan voli da radi sa glumcima i usvaja sve, voli da mu se predlaže, on non stop predlaže i sam, onako, baš je uživanje. Nemoj, tatice, nemoj! Ajde, ajde, jače. Nemoj, tatice, nemoj! Jače, nemoj, tatice, nemoj! Da, nemoj, tatice, kurva jedna, prispođa! Ubiću ga, kozaca! A, deco? I vi gledate, nju, gledate bez, pošto je ona je od vaše drugarice, neprijateljica. Tate, neprijateljica. Tako da. Što neprijateljica. Da, ja bi ušli bi sad u srž života. Ja ne bi da. Doktore. I onda ti ovo gledaš, biti fatalan po mene. Znači, Žile, da kaže biti fatalan po mene. Fatalan. Ma nemojte da se sekirate, gospodjo. Gospodjica! Ja bi vas rada, mislim, na ovoj odmah kući posle snimanja, ali mislim... mislim, ja ne znam više to sebe moći. Kreneš da lupetaš šta bi ti, onda Srđan kaže još 17 svojih ideja. Ali negde otprilike tačno znaš šta hoće. I nekako te navlači sam da dođeš do toga i onda kada se ukačete na jednu liniju, to je to i onda se samo stofor. Akcija! Uraj! Samo prcaj, samo prcaj! Dobro, stop, to je to. To je genijalno. Ajmo još jedan. Još, ali su mi sumnjali ti poljubci njihovi. Rekli su mi to je filmski poljubac, ali otkud ja znam šta je filmski poljubac. U jednom trenutku sam imao ono grom iz vedra neba. Shvatio da je Mirka, verovali li ne, duplo mlađa od mene. A baš u trenutku kad aktivnog dela kadra ne ljube se usta. Ja sam bila sva jedna preplašena i ja dolazim tamo, te sad da pitam Ivana, Ivane, kako je to treba da radi? Ajde, pravo, gde nam je Mirka? Mirka! Gde ćeš Mirka, idem do cateringa, gde ćeš Mirka, idem do WC-a, gde ćeš Mirka, stano sam bežala negdje. Dosta se radilo na tim stvarima. Stop! Stop! Pa pusti, devojče, stop! Razmišljam kako. Međutim, meni su objasnili to i Gondža mi i Srđan su mi objasnili kako to radi, to stvarno nikakav problem nije. Nije bilo onih sitnih prevara koje reditelj koristi da bi radio sa nekim ko nije profesionalni glumac. Ovo je Duletova sad greška, vi ste glumački bili fenomenalni. Mi smo se toliko ljubakali u Ajkuli, a na filmu to traje 2 minuta. Mislim, samo kao toliko smo se mučili, samo 2 minuta. Čim se okreneš i vidiš neki voz, nekog đavola, anđela ili ne znam šta, i Mirku i mene u kolima koji se ljubio. Znaš možda slučajno tekst ove pesme, mislim da se zvanično zove Čihu, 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 Hu. I pitanje glasi, znači, da li tekst ide iz kuće istrčao ili iz kuće izleteo na ulicu Iva? Sa zadihan zahuhtao, ko Čihu, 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 Hu.
jedna od najvećih scena koju smo u stvari snimali na železničkoj stanici u Topčideru. Voz je trebao da udari Ajkulu. E, kupili smo još dve ajkule, onako neke kao kosturi. To ne smiješ da kladiš u večeru. Ajde, kladi, ne volim. Znači, ja kažem da će udarac sa ajkulom biti smešan. Da će morati montaže da se veže, a Srđan misli da će on da će nešto da se baci. Ja. Prevrne glupo. Će biti vrlo razočaran. Prvo glas će eksplodirati, ali mi svi to znamo, nemoj da se neko iznenadi, padne ili on će bedno da je udari malo pogura, povuče, ali će da se prevrne bedno, kada ovaj bude gurao ko neki buldožer. Biće tri eksplozije. Ja nema šanse. Bum, bum, bum. Biće smešno. Kamera 1, kamera 2, kamera 3. Ali to će u filmu izgledati fenomenalno. Ma ne, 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 dolazi, imamo dve. Marko Glušan. Jedna će uspeti. Srđan Dragović. Da. Da, bilo je dosta dobro. Sad ćemo da vam oslobodimo kolosek, pa ćemo opet. Prvo sam se nadala da ćemo to uspeti u jednom dublu, ali naravno Srđan je normalno insistirao i na drugom dublu. I to je jedan od ozbiljnih produkcijskih zahvata u poslednje vreme kod nas. Naša ekipa imala preko 100 članova sa glumcima i mislim da smo svi fenomenalno dobro radili, koliko god da je bilo teških trenutaka, još ako to publika bude potvrdila svojim odlaskom u bioskope i ako se to zaista bude videlo, onda je zadovoljstvo kompletno. Stop! Ja mislim da je fenomenalno. Nešto može da spasi domaću kinematografiju i da joj da neku nadu ljudima koji se bave filmom, mislim da je to ovaj film, pošto ovaj, ne znam osobu koja ne želi da pogleda drugi deo. Meni je ovo jedan od onih super filmova koji bi ja stvarno volao da gledam u delovima i delovima. Treći deo može da postoji. Mislim, da ću ja da glumim onda, ovaj, moram da glumim. Mislim da je bilo super ovaj, da snijemo treći deo na moru. To će biti savršen. Ja to čekam. Život ti je maćeha, kad nemaš nigde nikoga, al cela stvar je nebitna, jer ja sam se zaljubila, sad imam te da čuvaš me od sveta, ti širiš moja krila tokom leta, znaš li, da svaki put kad kažeš mi da me voliš.